Ćao društvo, dobrodošli u džunglicu. Imam jednu lepu vest, a to je paket koji je stigao iz Ekvaginere. Aha, pa bih ga ja otvorila pred vama. Iskreno, ovaj paket nije direktno iz Ekvaginere, naravno, to je kod nas nemoguće, ali je, da su ima kaze, ali je bio kod moje drugarice u Pariz, stigao kod nje, pa ih je ona malo čuvala, negovala i stigle su ovde. Sad, jedan deo je, veći deo je iz Ekvaginere, manji deo biljaka je iz Harmony Plants. Vidjet ću kako, da li imam na negdje, da, Harmony, isto je neka evropski sajt je i fine biljčice ima, tako da sam i odatle nešto poručila, zajedno ja i još jedna ženica smo poručile. Pa sam ja sad išla da ovo sakupim, pošto je to privatni prevoz, privatni kombi. Da sakupim, da platim paket, da uzmem, ovo me sve sad čeka da spakujem. Nije puno sada biljaka bilo, nije bilo puno poručbina, ali dobro. Ali bila je baš akcija velika, bolo mi do 60%. Jednu po jednu da vadim, nisam ih ni ja videla, ne znam kako izgledaju. Videla sam ih samo na chatu. Znači one su bile otvorene. Dobro, ovo je nešto moje. One su bile otvorene sve vreme. Kako su, vidite kako ih oni pakuju. Sekundicu samo. U rupičastim papirima. Ona je malo pokvasila da budu. Šta je ovo ovde? Ovo ovde. Sad ja. Sekundu jednu. Nadam se da je sad malo bolje. Jeste. Stigli smo do prve biljke. Ovako, to je biljka Plovmanijaj. Plavmenijaj. Philodendron plavmenijaj. Mala biljka. Takozvana beba, tako reći. Eto kako izgleda. Jesu tužne. Jesu, ali je važno da je sve to ok, da on raste dalje. Znači, evo, ja ne smijem ništa da diram. U stvari, mislim da sam ja plavmenija jedan poručila za sebe, vidjet ću kako i šta. Koliko od mene podsjeća na moj mami. Dobro, sve u svemu odložit ću prvi plavmenijaj iz Ekvaginere. Beba i još. Tako.
Zatim, iz Ekvagenere imamo, idem redom, sad ne znam kako ona pakovala. Ovo je Anthurium verrucvianum, odnosno Anthurium Queen. Šta se desilo sad? Ništa neću da diram. Očigledno jedan list otišao. Da, to je list koji je još u putu bio, još kad je stigao tamo kod nje. Bio je takav kakav je. Anthurium verrucvianum. Ovo je, mislim da je ovo veći, sad ćemo, imam i manje. Ali vidite, ok je, stvarno. Znači on ovako stoji, mislim da stoji 3 nedelje ovako. Kako je stigao kod nje, 3 nedelje ovako, ona povremeno pokvasi, ali ja sam zadovoljna, stvarno kako su se održali. Vidjet ćemo nadalje, kad odu kod svojih vlasnika. Sve u svemu, za sad nije loše. Kako da namestimo ovo svetlo, da se, nadam se da se vidi biljčice. Ovo je moj Anthurium bebac, jadan. Da, ja uvek hoću da prođem najjeftinije. Šalim se, Anthurium uzimam isključivo bebe za sebe. Ja ne znam da se ponašam sa Anthuriumima. Još učim. Ovo je Anthurium nije ona je Pandurifolium, ili tako, nego je Friedrichsthal. Napisat ću svaki, posebno ne gubim vreme. Napisat ću u opisu. Ovdje mi je list otišao. Nadam se da će da preživi. Ja samo molim Boga da preživi. To je, šta da radim? To je moj. Stavit ću ga sa strane da ne pomešam. It's mine. Ovako. Jao. Da li je moguće da je toliko mali? Anthurium Queen beba. Ali pogledajte, stvarno su bebe. U prethodnoj turi beba je bila kao ova prethodna veća. Znači Anthurium verrucvianum Queen beba. Tako. Ali dobro, ima listiće. Mislim da će mnogo lakše da se adaptiram. Vidjet ćemo. Nego ovaj veliki. Moram da vam priznam da sam ja svoj najveći ubila. Prošle godine. Zaletela sam se za najveći. I prosto nisam znala da ga držim. Tako da, ne znam. Pa, ovo je Anthurium veitchii ili King Anthurium. Anthurium veitchii. Ljudi, po meni, ovo je najbolji Anthurium. Znači, Anthurium koji može bukvalno da podnese i put. Ovo je sljedeća biljka koju ću da poručim. Nema šanse, znači, da je propustim. Nema šanse. I to je ovo plus. Nije najveći. Znači, ovo je srednja, ali ja nisam htjela najveću. Evo. Znači, pogledajte. Stvarno,
A i mnogo je lepo ovako. Znači, u opisu ću da ubacim kako se zove. Nijedan jedini list nije otišao. Nijedan jedini list. Nije prvi put. Znači, ja mislim treći, četvrti put mi stiže taj Anturijum i uvek je dobar. Uvek. I super napreduje, što je najbolje. Što je najvažnije u stvari. Super napreduje kasnije. Monstera oblikva. Wow, koliki listovi. Pa lepo. Evo. Monstera oblikva. Boga mi lep. Jeste. Ovaj će da ode. Jeste da je otišlo još par listova. Ali, pogledajte. Znači nije sad da ja nešto. Da li vidite ovde bebe? On pušta. Ona pušta u stvari. Ona pušta novi rast. To je monstera. Ljudi. Monstera oblikva Peru. Skoro ko moje lice veličina. Prelepa. Vidite rupice. Prelepa. To što ona estetski sad, ovo je zbog putovanja i svega, bit će ono okej sasvim. Čoveče na 3 mesta pušta. Mogu da verim, luda je skroz. Tako, sad imamo, samo da vidim još onaj Anturijum. A ne, ovo je Lovmanija još jedan. Dobro. Sve nešto malecko, manje listove ima. Ljudi mene, ja sam živjela možda sve vreme u... Evo ga. Još jedan Lovmanijaj. Oni pakuju, ja poručim mala, oni pošalju veliki. Kad poručim veliki, oni pošalju mali. Meni nije jasno ovaj Anturijum Queen zašto je. Šta je ovo? Pastazanon. Au. Baš je dobro. Pastazanon sa 2 lista. Lepo. Lepo. Odlično. Sad mi žao što nisam pastazanon poručila. Lovmanijaj. Ali dobro, nema veze. Imamo još jednu iz Ekvagenere. Poslije ću da vam pokažem samo i još jedan. Nema. Mislim da je to. Vezano za Anturijume. I Filodendrone iz Ekvagenere. Nego gledam sad šta imam ovde. Ne znam da su obeleženi ovi iz Harmonije. Se zove ovako. Samo da vam pokažem. Ja mislim da je to. Ovako. Imam jedan Ring of Fire. Beba. Harmony. I dalje.
Male su biljke. Očekivala sam malo veće. Šta je ovo? Ja. Florida Ghost. Florida Ghost. Bože, očekivala sam veće. Dobro. Bolje beba. Realno. Florida Ghost. Prince of Orange. Harmony Plants se zove. Prince of Orange. Svima nama dobro poznata biljčica. Bila je na nekoj akciji sniženju, pa kao ajde da je uzmemo. Dalje. Fikus. Ja, kako se zove ovaj fikus, ne znam. To je onaj fikus variegata, ali kako se zove, stavit ću u opisu, naravno. Onda malo dignem ovo gore da se to lepo vidi. Evo. To je baš popularni fikus sad, da kažem, u trendu. Mnogo je lep, nije za mene, ali je sladak. Bevac fikus. To je to. E pa ljudi, pokazala sam vam šta je stiglo iz Harmony Plants i Ekvagenere. Idem sad da pakujem, da slikam i da šaljem sutra srećnim kupcima. Nadam se će biti srećni i zadovoljni. Zadovoljna sam kakve su biljke. Ekvagenera. Generalno to je nešto što dolazi sa ekvatora, menja sredinu, menja sve živo. Znači nemoguće je da bude idealno. Ne može, prosto ne može. Vidite, ovaj Prince of Orange, on je putovao 2 dana iz Evrope, znači iz Nemačke u Francusku. 2 dana. I naravno da je idealan, zasađen sve. Ekvagenera prvo idu avionom, pa onda ide, ne znam, kombijem, autobusom, čime već, do staništa i ne mogu da budu idealne, ali zato su povoljni sa cenama, da kažem, i vidjeli ste biljke, ok su, uopšte nisu loše. Tako da, hvala vam puno. Nadam se da vam se svidao video, lajkujte, zapratite, predložite. Ja ću, pa ništa, to je to, nemam više šta da kažem. Vidimo se drugi put. Ćao!